Ovih dana velike i važne praznike obeležava čitav pravoslavni svet. I možda je to upravo prilika da ispričamo priču o Miljkovom manastiru, velikoj bogomolji na obali Velike Morave, nedaleko od Svilajnca. I nećete verovati, upravo u toj svetinji i danas počiva i samuje više od 40 čestica netruležnog tela velikih srpskih i pravoslavnih svetaca. A monahinja Mihaila ispričala nam je neverovatnu priču o čudesnoj ikoni pred kojom se čuda dešavaju i koju su u taj manastir doneli ruski monasi. Miljko je jedini seljak iz ovih krajeva koji je sa despotom Stefanom Lazarevićem stekao nebesku slavu obnavljajući bogomolju. Obojica su istu žrtvu podneli obnavljajući svetinju koja na obali Velike Morave čuva mošti 40 svetaca pred kojima se klanjaju vernici i nevoljnici, ali i ostali dobronamerni svet. Prvi put se pominje postojanje crkve na ovom tlu u nekoj povelji kneza Lazara 1374. godine. On kaže, na obali Morave ima crkva po imenu Bukovica. Bukovica zato što je okružena bukovom šumom. Mi iz te rečenice ne saznajemo ni kada je sazidana, ni ko je sazidao. Očigledno da je mnogo, mnogo starija od tog datuma. Tako da, možda je to prednost u stvari. Sa padom Srpskog carstva na Kosovu postaju muke za ovu svetinju, naizmenično rušenje do temelja, pa onda podizanje iznova, tako više puta. Prvi put je po rušenju turskom sin cara Lazara podigao tu crkvu od temelja do vrha, pa smo bili skloni da kažemo da je on ktitor. I jeste, ali ne prvi. Znači, obnovitelj je. To je bilo 1405-6. godine, znači na samom početku 15. veka. Kako vreme odmiče, Turci i dalje ne miruju, oni ruše ponovo. Onda neki čovek iz ovog sela Gložana, Miljko, sazida je opet od temelja do vrha i zahvaljujući, u zahvalnost njemu, prozvana je crkva Miljkovo manastir. Šta bih rekla o znamenitostima? U prvom redu da istaknem ovu, reći ću, bogatu riznicu moštiju, odnosno čestica moštiju svetitelja, ima ih više od 50, neki su samo u najlon kesicama, jer nemamo prostora da to dostojno izložimo, ali Bože pomozi da se što pre završi nova crkva, pa će to biti pristojnije urađeno. Kad je reč o moštima, da kažem, prvo smo dobili delić moštiju Svetog Jovana Šangajskog. U toj kutici se nalaze. I koliki je on veliki čudotvorac. Naša prethodna igumanija Doroteja pismenim zahtevom u San Francisco tražila je da nam dostave česticu, a on sa sobom vodi još dva svetitelja. Znači, već je učinio čudo pri samom dolasku. O njemu bi trebalo malo više reći, jer on je pola Srbin, a pola Rus. I iz Rusije je došao tu sa grupom ruskih kaluđera koji su proterani od komunista. A
a pod krovom ove Moravske svetinje nalazi se čudesna ikona Majke Božije Arhtirske, pred kojom su se razna čuda dešavala i o kojima nam svedoči monahinja Mihaila. E sad ovako, kad su ti Rusi došli, oni su sa sobom poneli i ovu čudotvornu ikonu. Ja ću sad da pređem tamo. Majka Božja, koja se zove Arhtirska, po gradiću Arhtirka u Rusiji nekde. 1926. Još dve godine, pa 100 godina kako je mi tu posedujemo i kako ona tu pomaže narodu. A kako pomaže? Ovako. Tu mnogi ljudi kleknu, mnogi počnu da plaču. Meni u početku bilo vrlo nezgodno kad vidim muškarce kako plaču, ridaju ljudi, u sebi neku muku pričaju i onda odu kući, u prvu nedelju dođu, a njihove priče počinju otprilike ovako. Kad sam odavde otišao ili otišla, neko kaže do mraka, a neko kaže već sutra dan. Šta sam tu molio ili molila, to se ostvarilo. Mnogo je takvih priča, broja im ne znam. Ili, recimo, ima neko zakazanu, tešku neku operaciju, ali to bude na nekoliko meseci unapred, ako čuje za ovu ikonu pa dođe, pa se tu pomoli, onda ode na operaciju i kako malo pre rekoh, ponovljeni snimak, čude se lekari, na kraju kažu, ovde nema ni traga od tumora. Mi spremamo čoveka za nož, pa o kakvoj operaciji pričamo i tako ga otpuste. Kome god se upali neka svetiljka u mozgu, da postane svestan da je to Majka Božja odradila, on požuri da zahvali Majci Božjoj. A ta zahvalnost je na mnogo načina, ako nemate ništa protiv, rekla bih neki primer. Da zahvali nama i ispričaju te čudne priče. Recimo ovakva jedna lepa prilika, došli su muž i žena, muž drži detence u naručju i on je stao tamo, dete samo 2 meseca. A majka drži neku korpu sa cvećem, nešto raskošno, veliko, lepo, i ona hoće tu negde da postavi tu korpu, ono ne može, pada. Muči se žena, a tamo gde je sad ikona Isusa Hrista, bila je ikona Majke Božje. I ja kažem, pa stavi tamo, vidiš da ima prostora. I ono je Majka Božja. A ona kaže ovako, znate, pa mi smo hteli ovo u znak zahvalnosti majci, čudotvornici vašoj majci. Znate, mi smo pre godinu dana dolazili ovde, nešto smo je molili, i pogleda u detence i kaže, ona nam ispunila želju, pa mi to sad njoj u znak zahvalnosti. I, pazite, kaže ovako, prošli put vam nešto nisam rekla, a sad moram da vam kažem. Kad sam prišla da poljubim Majku Božju, ona se smeši. Ja korak unazad, da li dobro vidim, ma da li nisam luda, ja ponovo da priđem, ona se opet smeši, pomislim da ja to vama kažem, onda kao, gde smem da kažem, pomislit će da sam luda. Kaže, mi smo odavde otišli u strahu. A ja kažem, ne bih ja rekla da ste ludi, nego bih rekla da vam Majka Božja daje znak da će vašu molbu da ispuni. Ona ponovo gleda u bebu i kaže, to sad i mi znamo. I to je beba, znači izmoljena ovde kod Majke Božje. Mnogo je slučajeva isceljenja, ali moram da kažem jedan primer jedne Beograđanke koja je došla i traži da joj pokažu u prodavnici, da joj pokažem ikonu Majke Božje koja se zove Arhtirska. Ja u prodavnici njoj pokazujem ovu knjižicu, akatisto je najduža molitva, Majci Bože. I
Kaže ona, i ja hoću da kažem kako je to čudotvornica ruskog porekla, ona kaže znam, znam, ja sam zbog toga i došla. Kaže ovako, moja bratanica je ležala u nekoj bolnici beogradskoj, 8 meseci sa visokom temperaturom. Pa kaže, tim lekara, brdo lekova, svo njihovo znanje. A onda sasvim drugim tonom, mi vidimo njihov trud i zalaganje, ma imaju želju da pomognu, ali šta vredi, oni nisu uspeli ni da smanje temperaturu za 8 meseci. Ali nama neki naš prijatelj kaže ovako, odvedite vi tu bolesnicu u bilo koju crkvu, ispričajte svešteniku problem, a on će znati koju molitvu treba da pročita. Kaže, uradili smo tako, posle 2-3 rečenice sveštenik kaže, nema problema, sad ćemo da pročitamo molitvu Presvetoj Bogorodici Ahtirskoj. I ta žena, kao i onaj Kragujevčanin, prvi put čuje za tu ikonu i ona u sebi se muči da ponovi to i kaže, a, ja od a, nisam ni makla, sveštenik u veliko čita molitvu. Kad je završena molitva, pitali smo šta da platimo, sveštenik kaže, to je vaša dobra volja, ako hoćete, dostavite neki prilog, kako hoćete i kako možete. Kaže, otišli smo, uradili smo tako, otišli kući, pa ovako mi dođe u lice ona, pa nećete mi verovati, pa do mraka je nestala temperatura, posle 8 meseci. Tu priču ja pričam gostima, nekad je puna crkva tu ljudi, ja pričam to da se jedan put dogodi, ne znam iz kog mesta je bila ekskurzija, dve žene istovremeno, nezavisno jedna od druge, identičnu priču kazuju. Jedna je imala nekog muškog srodnika koji je 6 meseci lečen od temperature, a druga srodnicu, neku ženu, koja je takođe 6 meseci lečena od temperature i neizlečena, i kaže, kad su nam savjetovali da idemo u crkvu i da tražimo molitvu Ahtirskoj Majci Božje, čim je pročitana, odmah je temperatura nestala. E sad, kad tu pričam sve to, ja moram da kažem neke stihove. Pomozi nam, Višnji Bože, bez tebe se ništa ne može, ni roditi, ni umreti, niti bolest preboleti. Svilajnačka svetinja sve je posećenija i po svemu sudeći, Miljko nije poslednji koji je obnavljao bogomolju. Predrag Milanović kaže da će sve učiniti da njihov manastir bude mesto gde će vernici i nevoljnici rado dolaziti da uznesu molitve za sebe i sebi drage ljude. U Miljkovom manastiru se gradi nova crkva koja je znatno veća od prethodnje i mislim da je to jako dobro. Govorili smo se da drugi deo bude ove godine i mislim da dođemo nekako uvek u pravo vreme kad malo posu stanu radili zbog novca, da smo tu da pomognemo. Ja moram da kažem da smo mi skoro sve crkve podržali i pomogli na teritoriji opštine Svilajnac, naročito ove manastire ovde pored Morave, i mislim da su to dobre stvari.